bacine, da le balzamo, da recicliamo. Evo ga. Uzmi, uzmi, uzmi koliko ti treba. Na koji? Može sad se mogu u drugi oblik, sad će vam pokazati još. Morate napraviti jednu četvrtinu, napravite više, imate više osoba, samo mame. Oni koji je stvari uzmanje, tako? Dobro. Ima ja i ja.